50 godina svoga života proveo sam samo putujući po svetu. Video sam mnogo gradova, mnogo sela, mnogo zemalja, mnoge ljude i narode, a me ništa nije toliko začudilo kao jedno malo pleme u jednom divnom, pitomom predelu. I ja ću vam večeras po 1588. put pričati o tom srećnom plemenu i stavom nekom. Smešnog vremena u kome je bilo mnogo slobodovnih zakona, a nimalo slobode. Držali se govori, pisale se knjige o primjeni. Niko ništa nije radio celo. Cela zemlja pretrpana moralnim poukama, a morala nije bilo i u svakoj kući pun tavan logika. Pameti nije bilo. Na sve strane govorilo se o štednji, o blagostanju zemlje, a rasipalo se na svakom koraku. A svaki zelenač, svaki nitko, huj, čupan, grad, mogu li sebi za nekoliko groša kupiti titulu veliki narodni rodoljub. Ja, mislim, dobro, ću posto. Znači, idemo ovako. Moj otac je pre čitavog veka ranjen u ratu, odveden u tuđinu, u ropstvo, gde se on opet oženi nekom devojkom.
svojom zemljakinjom, također robinjom, i u tom braku dobije mene. I kad mi beše, ma evo ni toliko godina, jer on je mnogo pričaš o našoj postojbini, o velikim karakterima, o junacima kojima kipti naša zemlja, o krvavim ratovima za slobodu zemlje, gdje se sve, ako treba, i život prilaže na oltar otačbini, evo, tužno je. Pričaš mi tako slavnu i tešku prošlost našeg naroda, e, a na samrti ostavi mi amane. Slušaj, Šinko, dođi dušo, slušaj, Šinko, meni smrt ne dade u dobro mojoj miloj otačbini. Šupa mi, Šinko, da mi košti primi ona sveta zemlja koju sam krvju svojom natapao, da bi sloboda mogla biti. Prosta krv moja će ti znači slobode u vašeti vas i vas i sve vas, decu našu, slušaj, Šinko. Idi, ide, čekaj, kud ideš, čekaj da kažem, dođi, slušaj. Idi, Šinko, i pronađi tu ženu i znaj da su velika dela tamenje na toj zemlji našem narodu, slušaj, Šinko. I kud ide, čekaj, dođi da kažem, slušaj, idi. I znaj da je tu zemlju nosila krv oca tvoga, što je vijekovima rošila krv slavnih i viteških prađenova tvojih, onih div vitezova, što ni žubom neškripno se umirući za slobodu i za dobro svim u nas. Slušaj, Šinko, kudi ne? Čekaj, dođi da kažem, slušaj, idi i pronađi tu zemlju. I na dobro upotrebi slobodu i poljubi zemlju kad mnogo stupiš na nju. Pođem ja da tražim tu zemlju, a išao sam tako valjda 50 godina. I jednog dana, dan letnje, sunce upržilo da ti mozak provri, cilne one zapre, ja prosto osjećam neku vrtoglavicu. Idem tako iz nemogu, znovoj me oblio žeđ, me mori, evo prašina mi pala po putnom modelu. Idem tako, jedva gledam, a jedva korak pružim. Kad jednom, ja ugledam gdje se ispred mene beli grad, što ga dve reke zapljusku. Ja kao da osjetim neku novu snagu, ja zaboravim na umor i na klonovost, ja požurim u pravcu toga grada, dođem do obale, vidim dve reke mirno protiču, svojom vodom umivaju pedeme toga grada. Malo dalje od mene vidim neki ribar. Sad šta će ribar? Mrežu plete. Hej, prijatelj! Koja je ono zemlja tamo preko što se vidi? Ne znam, braće, ali vidim, ima neka zemlja, znaš. Nisam nikad pitao, ne znam. Čekaj, zar ni po čem nije čuvena ta zemlja? Pa kažu, ima mnogo svinja, znaš. Ovaj, ali to mi slabo zanima. Ja vidim, ima zemlja, znaš. Sve nisam nikad pitao, ne znam. Čekaj, svinje, ništa drugo? Pa ima mnogo budalaština, znaš. Kakve, svakojake, znaš, to me isto ne zanima. Vi, Bog te matre, nima zemlja, znaš, a sad vidio se nisam mešao, ja te nisam nikad pitao, ne znam. Slušaj, svinje i budalašti, pa zar nije o čem drugom nisi slušao? Pa kažu, ima mnogo ministara, znaš, koji je u penziji, koji je na raspoloženju, e, ja vidio ovo brašo, e, pa svinje izvoze, znaš, a ministre ne izvoze, neće niko da im kupi, znaš, a ja vidim da ima zemlja, znaš, sad ja nisam nikad pitao, ne znam. Čekaj, slušaj, ti, jer ti misliš da sam ja lud? Nemoj se terati na mene, znaš. Ko ćeš platiti, jeste prevesti, vidi sam čega da ima. Jesu ti rekli, vidi, ima zemlja, neću da si niš, ma ne interesuje, nisam pitao, ne znam. Ja sam samo u obalu primetim ogromnu belu mermerno piramidu i na njoj natpis do ovde se na sebe prostire zemlja slavnog i srećnog naroda kome je veliki Bog
podario retku sreću da se u jeziku toga naroda gramatički potpuno pravilno ponosi sreću zemlje i naroda k... Šta k... K... pred i uvek pretvara u c. Plati ribar ruka ruki da ruci. Čekaj, pa to je jezik koji je govorio moj otac i njegovi stari i ja. Svinja, budalaštvo, ministar, meni je moj otac govorio sasvim drugačije o zemlji. I tako razmišljajući uđem u taj grad, prođem kroz ovu kapiju i za bedema, nisam odmah u nekoliko koraka, odjednom sa svi strana počne oko mene da se skuplja svet, staro, mlado, muško, žensko, murec, propit, cik, brišku, guš, kalana, to je stoka, to nije narad. I gleda mene tako taj svet sa čuđenjem, uuuu, Boga, mene taj svet zavivi. Koga god pogleda, to svak, načičkan orden. Jesi preko kod siromašnji i dva ordena ili tri. Inače, svi toliko imaju, da im se odelo ne vidi. Neki čak toliko ordenja imaju, da ne mogu sve na sebi da nose. Ne mogu lice, mogu lice, nisam ured u ordenju. Gledamo se tako taj svet i ja, ali čudu ja zdivljenje, oni uuu, ja. Neke žene počeše pozadi da viču. Pa pustite malo i nas, valjda ste se nagledali. Beže me čalo, tko je čalo, da nam bežbe ovaj mati. Dođu, dođu, jedi. Ovaj, mislim, jedi. Jedi, odakle si ti, jedi? 50 godina, toga života. Proveo sam tamo putujući pod meni. Pusti bre tu staru glumu, normalno priče. Koliko imaš godina ti, jeli? Moram, ja... Pa ja... Ja imam 60 godina. Ej, ljudi! Čovek ima 60 godina, nema ordeni! Meni stališu neki zatvoreni fijak, neka kola i mako. Gde smo sad? Kako me desim? Kako me desim u policiju? Oni? Kako ako je ovo policija? Čekajte, zašto se onda tuku, ona dvojica? Pa naredba takva, Boga. Svi škandali, ima se vrše tu, pred očima policije. Pa neću ja ko šef da klancam tamo po budžaci šinovici. Jok, vidi, zavade se dvojica, hoće se tuku, može se tuku, ali tu ima da se tuku, razumem. Ne okaži ti vremenu, jer... Pa kako si mogo takav da mi izađeš u mobila, da mi zazivaš neredi, da ne daš na mesto? Izvinite, ja vas jednu reč nisam razumio. Kako si mogo takav da izađeš na ulici, da izazivaš neredi, da ne daš na mesto? Molim, nešto ja ne razumijem, ja... Kako čime sam ja mogao učiniti toliko zla? Ne znaš, ne znaš ono što mala deca ti se ne boji, mislim. Mala deca ne znaju po ulicu, ne ti bre, ne znaš. Aj bre, kako si mogao takav da izađeš na ulici? Molim, smirite se, ja sam ispravan, ti si bre lud, tako malo. Ispravan? Pa kako ti odličija kad si ispravan, a? A to? Ma ne, to je nesporazumno. I znate, ja nemam orden. Nemaš orden, Boga ti. Pa gde si živeo da nemaš orden? Jer na mesec, a? Laj bre. Laj bre, uhapsio te, turi bre, kamo ti odličije. Pepite, molim, smirite se, ja stvarno nemam orden, nijedan, laži. Ako mi je Boga, nemam orden. E, na to se šef zapravi. Razlog načine, oči izgledavit će da svi ste. Oni njegovi momci brzo skočeše, pa ispobod
čelama vode i šećera povratiše ga malo, nekad se povrati u naredni, onda iz druge pobočne sobe. Odmah donesu šebordenje, lente, zvezde, medalje, spomenice. Kakva sve neoblikovanja. I on onako ukrstiše mi neke lente i okrši mi neke medalje. Znači, krši mi skroz po delu razno ordenje. E, vidiš, sad ličiš na oblik.